Zamislite, bukvalno finale Lajović-Đoković. A da, Vrati, bilo bi ajde se jako. vratimo u realnost. Da, tabloidi već objavili vest da je otkazao trening, upalili se alarmi, što ti kažeš, Nadal na samrti. Nije ga sreo neko na ulici i rekao, Nole, hoćeš da nam doneseš zlato, vrat. Znaš, malo se skine pritisak, malo se opustiš, ovo ono. To je dobra svađa, to sam vidio, da. Jel da? Čitaj. Ima i replies. Čitaj, naslađuje se. Ovo je taj trenutak u godini kad će Nadal da kaže, ok, idemo na sve ili ništa. Ako se sad povredim i završim karijeru, neće mi biti žao. I to što on priča, želim da guram do Los Angelesa, neka je samo priča. Neka on to ima negde daleko u glavi, da ipak možda može da ima i drugu šansu. Pa Šesto. da. Šesto šansu. Šesto, da. Ništa, tipamo na Ruda, favoriti Senki. Na koga? Na Ruda. Molim te Bože da Rafael Nadal dobije Martona Fucsovića. Dobrodošli u 25. epizodu Reketiranja podcasta. Moje ime je Luka Nikolić, preko puta mene iz nekog razloga u fudbalskom dresu Srbije Miodrag Dimitrijević, a naš gost je, kako smo rekli, najveći šmeker među novinarima u srpskom novinarstvu, Milan Tomić. Dosta ja cringe, opet druga epizoda. Da si očekivao i što drugo. Dobro, bio sam kad sam bio u 20. epizodi, sad je koje? 25. 25. Sve fore smo bacili u 20. i tako. Tako Biće da. nezgodno sad. Biće ne znam. misliš Sve loše fore. Biće dosadno sada. Pa vidjet ću. Ne, Ajde, tema je zanimljiva. Sad bacamo Olimpijske samo igre, dobro. da. Tema je zanimljiva, dobrodošli. Pričamo o olimpijskim igrama. Žreb je bio jutros, vi ovo gledate dan kasnije. Saznali smo s kim će igrati Novak, s kim će igrati Nadal, s kim će igrati Alcaraz, da neće igrati Sinner, da neće igrati Rybakina, koji se sad povukla, i brojni igrači koji su odustali. Rune je međuvremeno odustao, neće igrati ni, ne znam, Sabalenka, ni Rubljov, ni Dimitrov, ni, sada ne nabrajam, ali dosta ljudi nije ni došlo na olimpijske igre. Miomir Kecmanović, Laslo Đere, jer ih zabole, da igraju olimpijske igre. Tako da to je to, ali ono što je najbitnije i kako sam počeo u ovu epizodu je da ćemo najverovatnije gledati Đoković Nadal u drugom kolu ako Novak dobije Matthew Ebdena i ako Rafa dobije Fucsovića. Da, molim vas, molim te, Martone, ne znam, nemoj da predaš odlučiti nekome za tebe, ali izgubi, jer kao, hoću da gledam taj meč. Da li se slažete sa mnom? Pa, saglasni smo, da. Meni demo. Završi mi se. Pa ne znam ako Nadal izađe na teren, pošto su tabloidi već objavili vest da je otkazao trening, upalili se alarmi, što ti kažeš, Nadal na samrti i ostalo. Ali verujem da će da igra. Već 5-6 dana je ovde, u olimpijskom selu. Tako da trebalo bi da dobije Fucsovića. Nešto mi Fucsović u zadnje vreme nije bio, ne znam, možda ne pratim tenis dovoljno, ali kao da se nije nešto pojavljivao u završnicama. Nema ga, to si pravo. Tako da ne bi trebalo da Nadal ima problema u prvom kolu. Možda se čuvao za olimpijske igre. Pa da, mislim, Nadal je u prvom kolu Roland Garrosa protiv Zvereva bio ozbiljan. Vjerojatno bi 90% igrača pobedio. Nadal je tada, pazi, bio, ja mislim, najbolji meč koji je odigrao od kad se vratio. Definitivno. Bolje nego sad igra finale, Da, Boston da igra bolje protiv Zvereva. De Minore beše dobio u Rimu ili Madridu. Jeste. Ali opet protiv Zvereva isto igrao. Zvereva koji je igrao finale, mislim. Da. Na kraju. Tako da, mislim, trebalo bi da ga dobije ako nije povređen. Sad povreda je, Desna Butina je u pitanju, otkazuje trening, vidjet ćemo. Igraće sigurno, mislim da će Rafa da izađe na teren 100%, mislim ne 100%, 1000%. Jer kao, brate, zbog ovoga se vratio da bi igrao na Roland Garrosu i tu u Parizu na Roland Garrosu opet, samo na olimpijskim igrama. Nema šanse da se povuče. Sad da će dobiti Fucsovića ako bude zdrav, ako bude igrao. Evo jedno pitanje, sad bi se tebe zanimljivo. Ako bude imao nivo igre kao u Bostadu, da li će dobiti Fucsovića? I da li onda ima ikakve šanse protiv Đokovića? Pa protiv Novaka mislim da nema šanse. Mislim, po onome što smo videli, pričat ćemo poslije o Novaku šta smo čuli od njega, ali čini mi se da će Fucsovića lagano da reši. Mislim, manje ili više lagano, ali da. I iskreno mislim da ćemo vidjeti najboljeg Nadala ove godine. I uprkos što je na samrti? To što je na samrti, šta god da pričaju, razumeš. Sjetite se Nadal kad je uzeo Roland Garros 2022. 7 mečeva pod inekcijama. Blokirano stopalo, sve. Znači, žrtvovo je sve svesno da ide na to. Ovo je taj trenutak u godini kad će Nadal da kaže ok, idemo na sve ili ništa. Ako se sad povredim i završim karijeru,
neće mi biti žao. Tako To je da, tačno, to je tačno. mislim da će igrati makar bez ruke taj dan, ovo da ne može da servira, da baci loptu i izaći će na teren sigurno. Ali mislim i da ćemo vidjeti bukvalno najboljeg Nadala. Sad, to koliko je stvarno ozbiljan u tome da hoće s Alcarazom da uzme dubl i tako dalje, ali to neće da utiče definitivno na prvi meč, jer dubl kreće od ponedjeljka, ja mislim. I imaš 4 meča u dublu, okej. Pa da, i u Bostadu igrao dubl sa Rudom, dok se nije povukao. Da, ali nije mogu nakon koliko, 3-4 meča u singlu, nije mogu više igrati dubl. Da, igrao je maratone, 2 dana, 5 sati je, mislim, bio na terenu. I onda je sutradan trebao da igra polufinale u singlu i u dublu, ili finale u singlu. Uglavnom treba da igra 2 meča. Polufinale. Da, otkazuje. Sad u Bostadu nije delovao ništa specijalno kao da igra. Par mečeva sam gledao kao ženski tenis da je bio. Svaki meč po 10 brejkova. To jeste. I kratke su lopte i nema toliko spina na forehandu. On zavrne samo 2 puta one paralele njegove za meč. To je ranije radio 2 puta u poenu. Yes. Tako da to jeste. Daleko je ovo od onog Nadala, ali s druge strane, ako uspe da isključi potpuno bol, ako je kondiciono okej, a igrao je 4 sata meč, ko zna. Da, ono što je najveća nada je da je kondiciono deluje da je dobar. Sada tenis mu nije na tom nivou, da li će da ga delati kad uđe na taj Roland Garros, sada nije isto kad je igra protiv Zverev, iako jeste da igra najbolje, ali sada ima još mečeva pripreme, još vremena oporavka koje je prošlo. Sad kad on dođe tamo, kad stane na šatrije, pale se neke. On je rekao da mu je potrebno još vremena da se seti šta treba da radi u određenim trenucima. Jer kao jeste to mehanika i robotika, da kažeš, ali opet kad toliko dugo ne igraš profesionalni tenis, kad ne igraš mečeve, ti zaboraviš neke sitnice koje kad se saberu prave ogromnu razliku. Znaš, da li u ovom trenutku stojim tu ili centimetar i po desno. I to može da odluči poen, jer ćeš onda imati pola sekunde manje da se spremiš za udarac koji si znao da će doći itd. I to naročito kod Nadala koji je poznat po tim rutinama i da sve mora milimetar da stoji tačno. Mogu zamislim u igri te sitnice koliko mu znaje. Pa to. Ima ih mnogo i sad to mu još treba, ali opet, znaš, možda mu taj izlazak na šatrije samo probudimo to, iz nekog malog mozga mu vrati to tamo gde treba. Pa da, i to je pitanje kako će da servira. Mislim, to je od starta. Servis mu je bio baš katastrofa, što kaže Milan, ženski tenis. Pa jest. Da tebe izranjava ko stigne tako na servisu, to je baš problematično. Jer ti nemaš ni jedan besplatan poen. A ti si 1-2 fore na servisu, na šljaci radio do besvesti. Tako da to će biti problematično, ali protiv Fučovića, uz dužno poštovanje, mislim da neće biti toliki problem. A taj Fučović zna da se napali pa dobro. U tim nekim mečevima. Nemam pojma, znaš, ako se toliko mučio sa Naboneom, ako se toliko mučio sa Idukovićem, ništa ne... Ako gledaš tu logiku, šta ga onda sprečava da se muči sa Fučovićem, koji je tu negdje? Dobro, ja ne kažem da će to biti 6-0, 6-1, ali da će Nadal na kraju da preovlada, verovatno hoće. Nadamo se svakako. Da. Hoćemo da gledamo 60. Rafole. Da, ali moram da kažem da je ipak i Rafa bio korektniji od nas trojice zajedno. Zato što kad su ga pitali za meč sa Novakom, on je rekao, polako, ja treba da igram dobar tenis, da vidimo protiv Fučovića šta će da bude pa za Noleta ćemo da pričamo. A kad su Novaka pitali, odmah krenu priču o tom meču. Kakav Matthew Ebden, druže. Dobro. Matthew Ebden čovjek nema mesto na ATP listi. Matthew Ebden je pre skoro 2 godine posljednji single meč odigrao. To ti kažeš. I izgubio od Kesslera 2-0 tada. Mislim, čovjek je završio single karijeru pre skoro 2 godine. Tako. Ne, meni je najjače što se snimao reakcija kad vidiš Novaka u prvom kolu, uletišku alternativa. Da, idite na Ebdenovo Instagram da vidite to. Dosta je dobra fora. Dobra fora. Ali to je dobra fora, ali ono što je loša fora su pravila na olimpijskim igrama koje razumem jer se igraju turniri trenutno i onda nemaš igrače toliko, nemaš da dovedeš koga hoćeš. I boli ljudi uvo da čekaju za olimpijske igre, ako neki nisu ni došli. Ali to pravilo, ko ne zna, kada neko, znači od nekog trenutka, tipa nedelju dana pred turnir ili tako nešto, ko ispadne iz žreba, može da uđe samo neko ko je već na turniru u dublu. Tako je. Što znači da je... Bila bi fora da uvedu ženu, vrati, muški singl. Kao ispali svi dublaše, niko neće igra, ulazi Caroline Garcia. Tako je upao Ebden umjesto umjesto nekoga? Pa ili Rune ili Mari. Da, Rune ili Mari. Ne znam ko je rupa na kraju tu. Da, Vavasori je, ja mislim, upao umjesto Sinera. Pa eto.
Habib je upao Alcarazu, koji ide Alcaraz u prvom kolu. Ali su to random upadali ili ima neka lista? To nisam siguran. To mi baš... Da, ali deluje mi kao potpuno random, jer kao Vavasori je dobar dublaš, Ebden je prvi, Habib nije, upadali su tu. Možda su išli redom kao pitali dublaše, brate. A ko se javi na telefon, to da, ko se prvi javi igra. Da li je Habib upao umjesto Bora, umjesto Hurkača, trebalo je Borna po rankingu, a onda smo skapirali da nije i onda je da li upao Habib ili znam da je upao neko loš jako. I onda dobiješ prvo kolo ovog olimpijskih igara, poprilično sumnjivo. A kao dobro. Dobro, Liban ima predstavnika, bit će loženje u Libanu. Ja. I nigde drugdje. To je to. A kako vam se čini, ajde, to što je Nole pričao sad na konfi? Inače, fudbalski dres je zato što nemamo OKS-ov dres. Pre nego što krenu provokacije. Ajde. Mislim, gledali ste konfu, brate. Hoćete ja da krenem pa da se nastavite? Da li smo gledali, brate? Ajde, prepričaj, brate. Optimistično rekao, gledali ste konfu. Dobro. Da skratim. Evo, ni ljude nisu gledali koji nas gledaju konfu, sad ti lepo svima nam pričaj konfu. Ko nije gledao konfu, Novak je rekao, došao sam ovdje da uzem zlato. Prva stvar. Druga stvar, osjećam se mnogo bolje nego na Wimbledonu i fizički i psihički. Znači, može da trči, može da se pobije i tako dalje. I treća stvar je generalno to samopouzdanje i te sve odluke koje je doneo. Znači, nije u olimpijskom selu, ne igra dubl. Iz moje perspektive gledano, dobro je što nije otišao iz Srbije za Pariz. U smislu, ok, bio je u Crnoj Gori i tako dalje. Ali je malo nije ga sreo neko na ulici i rekao, Nole, hoćeš da nam doneseš zlato, vrat. Znaš, malo se skine pritisak, malo se opustiš, sve vreme je bio s porodicom i tako dalje. Kako je uvredio sad sve Crnogorce kao da nema Srba u Crnoj Gori? Ne, daleko od toga. Sad to znam koliko je pipava tema. Znači Bećegrad i sa Maldiva da te nalupa. Da. I dalje smo mi vidjeli Novakomaniju, znaš. Ma da. Ali on je bio tamo u kako se zove, ekskluzivno letovalište, nemam pojma. Tamo u Tivtu negdje, ne? Pa da, ali neki kompleks tamo gdje je trenirao i čovjek je imao otvoreni trening samo zadnji dan. Ljudi napravili ludnicu, hajp, pozdravili ga svi, ali generalno... Znači ipak su mu nabili pritisak. Dobro. Misliš da nije bilo komentara, brate? Bilo je komentara. Donesi zlato što se zlatio. Ne, ja mislim da je to više, da su takve stvari više u fazonu bolje ljudi uvoze olimpijske igre nego samo daj, brate, potpis. Aha, pa to. Nema to... Na kraju je bilo to, a ovdje, na primjer, da ga sretne neko kad ide po kiselom mleku u prodavnicu, rekao bi mu, Nole. Da. Ajmo, majstore, konačno, brate, čekamo 20 godina, ajde, brate, ajde, možeš ti to. To. Tako da, da, to izgleda dosta dobro, dosta samopouzdano, i kad priča i sve to. I to kad priča s Nadalom, samim tim što je on u glavi praktično otpisao Ebdena, govoriti da on stvarno veruje. Sad to što je dobio pakao od žreba, imam utisak da je to kad pričamo da postoji karma u tenisu i da neka ti se otvori, neko odustane, ali vratiti se. I sad došao si do finala Wimbledona bez toga da igraš protiv top 10 igrača. Sad, druže, moraš da dobiješ sve najbolje šljakaše da uzmeš titul. Jebem žreb. Jebem žreb. Prema što krenemo na žreb, ja bih da krenemo da popijemo malo water dropa. Da, sad imamo borovnicu. To nije problem, ako se slažete. Može. Samo da nije grejpfrut. Nije. Što? Ja ne volim grejpfrut, ali njihov grejpfrut nije loš. A da. A mrzim grejpfrut, tako da... Pijemo borovnicu. A da. Pijemo vrhunsku jedno od izdanja Water Dropa koje oni imaju. Sve informacije koje vam trebaju imate na sajtu waterdrop.rs. Ovdje. I da podsjetim naše gledalce da kad odu na taj sajt i kada kupe nešto lepo, i ako im je to prva poručbina sa njihovim nalogom i ako su iz Bosne, Makedonije ili Srbije, da imaju 10% popusta uz kod reketiranje. Znači, iskoristite taj kod, ljudi iz Water Dropa kažu super, a ovi gledalci reketiranja uzimaju naše proizvode, kažu bravo nama, mi kažemo hvala i svima bude lepo. Jer mi najviše volimo da nas tapšu po ramenu. Tako je. To je naš, to obožavamo. A još nešto sam htio da kažem za Water Drop, dok mi ovo sipamo, otvorili su u Delta City-u. Da, simpatičan štandić, da. Tako, imaju štandić posle galerije u Beogradu, imaju Delta City-u, tako da kome je bliže Delta City od galerije, može da ode tamo i da... I ko ode na Adu vidjet će veliki Water Drop kamion
Ako hoće da proba proizvode, da kupi nešto, ima i tamo. Skoro će biti više water dropova nego pekara u Srbiji. Dobro, Mislim, neće, nije ali- to loše, brate, mada treba pobediti pekare, apoteke i kladionice. Bukvalno. A bi bacio dobru foru neki lik na Instagramu. Se postavio story sad, water drop je u Delta City-u i sad pošto su valjda na prizemlju. Kaže, dobro je da nisu na spratu, da ne može nekome flašu da pada na glavu. Tako da, okej, forica. Pošteno. Vraćamo se aktualnostima. Rafa, molim te. Gde smo stali, beše? Ajde, brate. Ždrijeb. Ne, hronologija neuspeha. Najveći hejter. Da. Ne, šalim se. Ne, ajde žreb malo. Znači, rekli smo prvo kolo Ebden, drugo kolo Nadal. Zamislite drugo kolo Wimbledona. Ajde s početka. Zamislite drugo kolo olimpijskih igara, Fučović. Ebden. Pa to bi bio spektakl. To bi bio To je bilo Ne, ono za kao- to treba platiti kartu. Da. brate. To je potpuno neočekivano. Ja mislim da bi došli ljudi i izviždali jednom i drugom. ceo meč. Došli bi Nole i Rafa izviždali. Da, drugo kolo, da kažemo Nadal, treće kolo Artur Fis, četvrto kolo Tsitsipas, to je četvrt finale, Da. polufinale Zverev, finale Alcaraz, to je projektovano. Umjesto Tsitsipasa može eventualno Paez, umjesto Fisa Arnaldi ako se zapali recimo. Tamo Fritz umjesto Zvereva. Zvereva, da, ne vjerujem da iko drugi može. To je ta prva polovina ili druga, nije bitno. Žreba neuporedivo teža nego Alcarazov. I po glavnim igračima, na primjer da kažeš Zverev polufinale, i po ovim ostalima. Mislim, Ali dobro, to ti je malo i zato što je, izvini, zato što je polutirigovan žreb. Znači, ne smeju igrači iz dve zemlje da budu iz iste zemlje, ne sme više od dva igrača u istoj polovini, ne smeju da se sreću ovako, onako, bla, bla, bla. Ti kad vidiš brdo Amera, Španaca i tako dalje, logično je da će Alcaraz da bude tu malo otvorenije. Ali dobro, mislim, svakako olimpijski turnir, to je kao Masters. Ne možeš da očekuješ da do trećeg kola stigneš i da imaš žreb kao na Wimbledonu. Da dva od tri igrača nismo čuli. mi kojima je tenis posao. Mogu da zamislim ostali. Ali dobro, realno... Ne, jeste, ali pričati samo poređenja radi, znaš. Jedna polovina, druga polovina. Ovo je dosta težo, stvarno jeste. Mislim, sad neko da nas optuži da pražimo neke izgovore, da sad kaže čovjek na Wimbledonu Novak ima ultra lag žreb, sad ima ultra težak žreb. Tako je kako je. Da, mislim, ajde, čak i da zanemarimo to drugo kolo Nadala, koje po imenu, mislim, pričali smo, po imenu je najteži mogući, ali po formi, vjerojatno će ga reši Novak. Ali ajde, da sačekam. Ali već od trećeg kola imali Artur Fis, koji je onako u top 5 igrača u posljednje vreme, u formi. Na Wimbledonu je stigao do osmine finala. Osvojio Hamburg, da. Mislim, na šljaci, ja nisam ga nešto mnogo gledao. Pa šljaka je njegova najbolja podloga. Pa pazi, da, ako je na Wimbledonu na travi napravio takav rezultat... Budući top 5 tenisa. Da, pa kad sam pojavio pred 2 godine, on i ovaj Artur, nije Artur, nego Vanaš. Da. Vanaš, njih dvojica, da. Jeste u Banja Luci. Ne, a Fis je prošle godine osvojio prvi turnir, sad 19 godina, osvojio Lyon. Da, i bio je tipa najmlađi u top 100 posle ne znam koliko vremena. Najmlađi Francuz sa ATP titulom ili tako nešto. Da, i u tom trenutku je u top 100 bio najmlađi. Da, ovo je onda igrao finale Next Gena protiv Medjedovića. Kako su se Hamadova i Fisova karijera, ga dobio u finalu. Da. I onda gledaš 2024. I jedan ti život. Ali da, svakako zajeban. Mnogo zajeban lik za treće kolo. U ovom trenutku, sigurno. Onda, šta smo rekli, Tsitsipas, koji je... Ili Baez. Pa šta znam, dobar je Tsitsipas na šljaci. Iako je generalno ove sezone tanak. I Roland Garros, tu bi trebalo da mu leži sve. Dobar je bio na Roland Garrosu dok nije naleteo na Alcaraza. Drugu godinu za redom. Pa da, ali on ne zna da igra sa Alcarazom. Nevjerovatno, 2 godine u nizu ga razbija. U lošoj formi je Tsitsipas, baš loše. Mislim, za njegove te neke standarde, gledao sam ga sad ono što je igrao protiv Medjedovića Bože, gde su igrali? Kitzbühel, da. Nije Kitzbühel. Ne, sad se igra Kitzbühel. Salzburg. Ne, to je bio Challenger. Pa neki Gštad, Bostad. Gštad, Baštad. Gštad, mislim, obojice su odigrali jako loš meč, ono je bilo bolno za gledanje i posle od Berrettini je izgubio prvi put posle 6 pobjeda za redom, tako nešto je bilo, tako da Berrettini je osvojio na kraju, tako da meni je u ovom trenutku Fis veći problem od Tsitsipasa.
Pa okej, po formi. NPR, I onda posle Zverev, Zveki Kajla. Ali pitanje za njega, Roland Garros je kidao, mislili smo da će da osvoji i to, ali koleno ga zezo od Wimbledona, baš se zezno tamo, proklizao. Pa jeste, on je bio upitan za olimpijske igre. Pa da, mislim, igraju u Hamburgu. Ali igra u Hamburgu, igra u finalu. Ali priča, igraju zato što je to moj rodni grad, ono kao, ne da je morao, ali ajde, da ispoštuje sugrađane. I onda ga eto dobio mali Fis u finalu. Širo i dalje. Mada je bilo drame u tom finalu, ono, gleda se nešto, Fis je provocirao sa servisima ispod ruke, pa su mu zviždali, pa se svađali. To su ljudi, brate, odservirao jedan servis ispod ruke na break lopti, pazi. Treba njemu da kažeš svaka čast majstore na mudima, ne... Čak je možda i set lopta bila. Ne, break lopta. Break lopta, ali ono tipa na 5-5. U trećem setu. Da, mali je lud, brate. I promašio za tipa centimetar. Da. I osvojio poen tako što je odservirao nikakav drugi servis i Zverev raspizdio, ne znam da je forehand ili backhand, nije bitno u out. Nije iz čega na drugi servis. Tako da Zverev ima u tom meču break lopte 1 od 22. A da, to je impresivno. Ko nije ispratio 1 od 22. Znači, napravio se jedno poređenje za nešto slično tome, da priđeš 22 lezbike u klubu, pa barem ćeš 2 da smokaš. Ja ne, mislim on, barem ne ja. Ali kao 1 od 22, kako je 1 od 22? Nemoj bre Zvereva i žene u istu rečenicu. Treba još sad ovi borci za prava. Izvinjam se, Novak da zna. Ne, ali i treba uzeti u obzir za Fisa to što pričamo. On je Francuz u Parizu. Znaš, bit će tu, mi znamo lično kakvi su Parižani nezgodni, a tek sad kad igra Đoković kog imaju neki čudan odnos sa njim, gde mu zvižde kad izlaze, pa posle mu aplaudiraju, pa mu ponovo zvižde. I sad će biti ludnica sa Fisom. Da, to će biti Davis Cup atmosfera. Možda čak i gore, pošto je i bitnije od Davis Cupa. Mogu zamislim treće kolo Novak protiv Fisa. To će da bude. Da. I to je crtano na Šatrijevu da gori. Naravno, ako prođe Ebdena, ako prođe Nadala i tako dalje. Uzbilji se. Dobro, ali da li mislite da... Kako će da izgleda Novak Nadala ako dođe do toga? 3 seta ili... Ne, ubiće ga Novak u 2. Misliš? Ne znam baš da li će da gubi, ali bit će 2-0, ja mislim. A sad kao posle meča, da se vratimo na prognoze. Evo, ajde prognoziramo tačan rezultat meča Đoković-Nadal. 7-5-6-3. Pa da, 7-5-6-2. 6-4, 6-1. Dobro, najhrabriji si od nas. Pa da vidimo šta će biti. Mislim, ako uopšte Nadal dođe. Da. Ako Novak dođe do Nadala. Ne, znači da Nadal na kraju dobio Novaka i onda da treba se polivamo ovde katranom. Zanimljivo je što će ovo biti 60. meč i što je trenutno 30-29 za Đokovića, jer to jeste bio jedan od bitnijih, ajde da kažeš, faktora u GOAT raspravi, ima bolji head-to-head od obojice. Ako ga slučajno dobije Nadal, neće više imati bolji head-to-head od obojice. Što ne znači da nije GOAT, više jeste, ne džabe sve to, ali opet kao... Uhvatit će se navijači Nadala za to, za slamku spasa. Da, navijači Nadala za to sigurno. Plus Novak, kakav je, ima da bude u fazonu, on ima da popizdi na sebe što je dozvolio, pa da nema to. Pa ne, i to je isto zanimljiv moment, kako će Novak da sad kontroliše emocije, da tako kažem. Jer evo vidim i Paniki priča kao da osjeća ubedljivo najveći pritisak kada igra za zemlju. I ako uzmemo u obzir da, sad uzmite ovo sa rezervom, da se priča da je možda Davis Cup ujedno i njegov oproštaj od reprezentacije, septembra, da će ovo biti pretposlednji put da ga gledamo, možda će pritisak biti mnogo veći. Zato je bitno ovo što je ipak napravio malu distancu od svega, skini pritisak, sve je okej. I to što on priča, želim da guram do Los Angelesa, neka je samo priča. Neka on to ima negde daleko u glavi da ipak možda može da ima i drugu šansu. Pa Šestu šansu. Šestu, da. Pa da. Pa šta znam. Mislim, dobro je to da je to što nije u selu više, oni koji ne znaju da pomenemo i to ako ne čitate ništa na ovom svetu. Novak nije u olimpijskom selu gde je bio u Tokiju, nego ima svoje smeštaje. U Tokiju je bio 2 dana samo u olimpijskom selu. Samo 2 dana? Poslije je otišao solo.
Šta smo za 2 dana mu ga raščerupali, brate, toliko. Pa dobro, ali mislim, pričao sam s ovim sportistima našim koji su bili tamo na druženju. Tipa, kaže Mikec, bukvalno gde god se okreneš, neko traži selfie. Da, pa to Kaže Jovan Arsić, kaže, bukvalno su mu u tanjiru. Kaže, čovjek jede, on je ovako, može li selfie čim završiš tu kačiku? Dobro, bio je 2 dana, sad jedna loša fora, bio je 2 dana i u Riju, nažalost. Ko što je ispuprano. Dobro, ali... Mada i to me plaši. Pazi, Del Potro kad ga je dobio u Riju u prvom kolu, Del Potro pre toga ne igrao 2 godine fazon. Znači, slična situacija kao Nadal. S tim što je Nadal opasniji na šljaci protiv Novaka nego što je Del Potro bio tad u tom trenutku. Tako da... Pa i ti trudiš da budeš baksuz ili slučajno? Pa ne, nego kažem sam. Sad kad smo povezali Rio i Del Potro, Nadal, realno Nadal je opasniji sad nego što je Del Potro u tom trenutku bio. Pa ne znam, baš ne verujem. Del Potro je poslije toga uzeo Grand Slam, ili tako? Ili pre? 2009. uzeo Grand Slam. 9. a? 2009. bila posle 2016. Ali ne, 2018. igrao finale s Novakom US Open. Znači nije bio već ono... Ma nije, Del Potro je tad bio fizički i dalje, mislim, sem povreda, ali ono, je bio normalnim godinama, brate, Nadal ima 38, zato samo mislim da... Ali Nadal na Roland Garrosu da ima 1,5 poraz u životu. Jeste, pošteno. Ali nekako, znaš... I to što se igra na 2 seta. To ne znam da li su ljudi ispratili. Pa da, to može biti dobro za Novaka. Slažem se, ali mnogo veći rizik. Jeste, hvala Bogu da jeste. Ali, mislim, ne, jednostavno, ono što možemo da kažemo da je sigurno, ako Novak bude igrao kako zna i ume, i to ne mislim kako zna i ume prime svoj, nego kako zna i ume u onom trenutku, ono što je očekivano od njega, mislim da nema problem, da neće imati problem ni sa kim, sem sa Alcarazom u finalu. Eventualno Zverevom u finalu. To je to. Da, ali s tim što treba računati uvek na jedno iznenađenje, barem na tim olimpijskim igrama. Pa dobro, ali... Uvek do medalje dođe neki... Ispašće Medvedev u drugom. Carreño Busta. U trećem od Lajovića ispada Medvedev. Po realno nije nemoguće, da. Da, voleo bih to. Ako Lajović ne ispadne... Ako Lajović iskoristi 1-0 i 5-2 i servira za meč. Kakav majstor. Ja mislim da on, ne znam, i protiv Bajeza mučano konstantno je servis za meč izgubi. Servis za meč izgubi. Sad je bilo protiv Kobalija, brate. 5-2, dupli break, pa onda opet break na 6-5, pa opet izgubi, pa dobio taj break. A čuva se čovjek za olimpijske igre. Uđe u finale, brate. Da. To bi bilo idealno. Neko mi je pisao kao, zamisli da kao Đoković dođe do Lajevića, kao izbaci ga Lajević i zato ne uzme. Duci igra večeras sa Muzetijem, četvrtfinale Umaga. To će biti zanimljivo. Da, to će biti zanimljivo koliko ima letova Umag Paris. Da. S obzirom na to da ako prođe i to, finale Umaga je u subotu, ili tako? Da, pa mora sve da bude gotovo u subotu. Pa da. Mislim, Vojdi Muzeti igra na olimpijskim igrama, mislim. Pa da. Da, igra. On može da bude zanimljiv igrač koji može da napravi problem Alcarazu, koji je tu. U njegovoj, to nismo rekli. Jeste i Museti je znao da ga namuči. Jeste. Više puta i to na šljaci. Da, pa i na Roland Garrosu prošle godine, ne znam da su igrali ove. Nisu Museti sa Novakom. Da, ali prošle godine se sjećam da je to bilo ozbiljno dranje. Jeste. Ali opet ako sada u Umagu dogora još dalje, ako dobija Ducija, mislim kogod ovdje da prođe, bit će u problemu. Realno, jer kao subotu, mislim ti subotu igraš finale, onda ćeš u nedelju morati igraš prvo kolo u Parizu, tako? A dobro, ali Alcaraz ti tamo ipak igra i dubl. Tako da... Ali pazi, Gonzales i Boltenija, mislim, ako sam se dobro setio koji su Argentinci, tačno su protivnici Nadala i Alcaraz u prvom kolu i iskreno 2-0 za Argentince očekujem. U prvom kolu, tako da neće potrebati nešto previše ta nada. Dobri dublaši, iskusni dublaši tu igraju. Pa ne znam, ja nemam predstavu koliko će njih dvojica ozbiljno da shvate to. Hoće, mislim, a igraju za zlato, pa, to je da, ali da li gledaju to kao što gledaju Wawrinka i Federer, idemo da uzemo ovo, znaš, kad su uzeli dubl, ili gledaju kao, okej, ovo je super do jaja da se mi zbližimo, ali single je single. Pa na što je fora, ja mislim da je Nadal svesno da ne može da uradi ništa u singlu. Da hoće da uradi izgibeno snimatelj. Živi zdrav samo. Da je svestan da ne može, mislim kao hoće, ali realno znaš da nećeš da osvojiš medalju u singlu i onda će da zapne u dublu. Pogotovo kad ispadne singl u drugom kolu. Tako da, a Alcaraz sigurno nije taj lik 100%. Znači šta god da mu se dešava, on će da igra taj dubl sa 100%
nema trika da on ispali Nadala, da uradi Nadal što je uradio Rudu. A dobro, Ma da, to posta sigurno ne. Ali koga boli uvo, ali znači Alcaraz ima da igra 100% to dublo. I to su stvari neke koje su dobre po Novaka i po sve ostale u žrebu, što će Alcaraz, ja mislim, mnogo da se istroši, jer on je sad, on je rekao liko hoću u olimpijskom selu da budemo svaki dan, hoću da osetim atmosferu, kad krenu da ga spopadaju tamo neke gimnastičarke i ostale biciklistkinje, to će isto biti problematično za njegovu energiju. Pritom će se u tom dublu trošiti maksimalno. Pritom prve olimpijske igre i sad ta pritisak što to nosi, ja mislim da će on da... Pa nisam siguran koliko on može u dublu, to je njih dvojica. No, ne sjećam se da je Alcaraz igrao on dubl ikad. Pa nije, ali dva single vrhunska igrača... Pa ali drugi sport je dubl, mislim koliko god. I Novak i Nadal da igraju sad zajedno, ne znam. A pazi, Nadal i Mark Lopez su uzeli dubl. To sam te kažem, Nadal zna da igra dubl. Pa to, da. Nadal je okej u dublu, ali Alcaraz mislim da će onda ga košta nekog većeg rezultata. Okej, prvo kolo, drugo i to, ali za završnicu čisto sumnjam. Dublaši dosta njih nije sa svojim partnerima. I onda tu malo pada... Raskinuli su pred igre. Jer ne mogu da igraju Bopana i Ebden jer je ovaj Indijac, ovaj je Australijanac, jel tako? I onda tu malo ima isto nekog prostora za se Pa sećate se ko je u Tokiju igrao finale muškog dubla? Rubljevi miks. Rubljevi miks sa Pavličenkovom. A finale je Mektić-Pavić, Dodik-Čilić. Da. Sve hrvatsko finale, čoveče. Jel da? Tako da... Tako da tu može, baš sam ušao da izgooglam, da vidim šta se tu dešava. Da, 2020. Mektić, Pavić, Dodik, Čilić. To sam lepo vidio svaka čast. Ćemo na pitalicu malo da presečemo. Ajde, da promenimo. I onako je olimpijska, vrati. Nisam ni sumnjao. Ali neće vam se svideti. Evo ovako. Jedini je teniser u Open eri koji je osvojio sve 3 medalje na olimpijskim igrama. Agassi? Ne. Ali ima Agassi. Zlato. Stiže mi push. Izvinjavam se. Stiže mi push, jedini teniser Nadal otkazao nastup. Nadal odustaje od olimpijskih igara, upitnik uzvičnik. Pa to je verovatno isto ono što Ne, smo... ovo je novo. Novo? Moja. Ne mogu da vam kažem da će Nadal igrati. Danas je odlučeno da odmori i da mu se da vremena da odmori posle vremena koji su se dogodili, problema koji su se dogodili juče. Vidjet ćemo da li će biti spreman sutra. Najodgovornija stvar trenutno s obzirom na veličinu događaja koje je pred nama je da ne forsiramo. Vidim ti suzu u oči. Ujebote bog. Ništa, hajde da bacimo prvi deo emisije u kantu. Da. Ne, objavit ćemo pre nego što bude... Se povuku. Tako da, ponovi molim ti šta si rekao, šta je bila pitalica? Ne, bukvalno da. Ima sve 3 medalje u Open eri na olimpijskim. Da. Sve 3? Sve 3. 4. u istoriji tenisa, ali prethodno se to desilo tamo početkom 20. veka. Tako. A nije Agassi. A nije Agassi. Federer. Tsonga. Ne. A šta sad random gađamo? Čekaj da vam dam nešto dalje, ajde. Dok Evo, zvali su ga bombarder iz Larejne. U karijeri je dobio Nadala, Đokovića, Federera. Bravo. Htio sam malo pre da kažem, ali Mislio sam da nećeš odmah na bombarder. Pa bombarder, brate, nije Del Potro, znači mu zvali. Da, ali nisam znao da je u dublu osvajao medalju. Uzu zlatu u dublu 2004. Srebro. Samo suvom ili? Samo suvom, da. Srebro u Pekingu beše. U Pekingu. A ovo za dubl nisam znao. Da. I imao sve 3 medalje, jedini u Open eri ko je to uspeo. Inače čovjek dobio, svaka čast. Najbrže rešena pitalica od postojanja podcasta. Trebao sam da sačuvam onda ovo za post. Mislio sam da neće biti... Dobio Nadala, Đokovića, Federera, Agassija, Samprasa, Moju, Safina, Kuertena. Tu je. Sve je dobio, bukvalno. Još McEnroe da je dobio, brate. Napravio sve od 84. pa na ovamo. Da. Ne, pa forehand je imao čovjek, mislim, ono je ubistveno bilo, tako da. Ne, ali on je postao tamo, nacionalni heroj jer je doneo Čile u prvu zlatnu medalju u istoriji. Eto, nismo znali.
svaki dan nauči nešto novo. Tako. Ko vas ne zanima to, a? Kao koliko zlata košta srpska medalja. Ne, jedna divna porcija trivije od strane tebe, hvala ti puno. Da. Dobro, ako se Nadal ne povuče sa olimpijskih igara, a neće se povući, to baca moja baca dimne bombe. Ko će tu da uleti? Nishikori? Ja mislim da je već uleteo, a? Nije još rekao. Nemam pojma. Znam da igra dubl sigurno sa Tarom Danielom. Uletit će neki Bopana, vrati. Pa da, bukvalno će da uleti tako neko. Bopana bi bila fešta, vrati, čovjek ima 43 godine, koliko ima? Najjači lik. Na Grand Slamu kad ga vidimo, ide po kompleksu i gleda random mečeve. Sa nama sedi i gleda drugo kolo, vrate, neka, dva lika. Kako beše kad su vadili pre 3 mjeseca onu statistiku da prvi dublaš i prvi teniser sveta imaju zajedno 80 godina. Da. Jako. Neki zanimljivi mečevi prvog kola, ćemo o tome malo da pričamo. Ajde. Naravno, Nadal prema izboru Josea Morgada. Arnaldi Fils, to smo pomenuli kao da može da bude zanimljivo. Arnaldi je u lošoj formi, ali na šljaci može da odigra brutalno. Imamo Vavrinku protiv Kotova. To će biti zanimljivo za ljubitelje tenisa. I imamo Muzetija protiv Monfisa. Da. To može. To će biti dobro. Pa dobro, damo Fis na svom terenu i to, ali... Da, vidjet ćemo Muzeti da će doći, ako dođe posle finala umoga, vidjet ćemo kako će to biti prijatno. Da, ako igra dan kasnije. Ali znači, cijelo prvo kolo je u nedelju, ako sam skapirao onaj raspored. Je li tako? Da, ponedjeljak i utorak su valjda drugo kolo, po pola. To sam ja vidio. Tako da baš nerealno delo, ne znam, Lajović igra finala u subotu uveče da trči ovamo u Pariz i kao prepodne u nedelju. Znači, svi igraju u nedelju? Ako sam dobro gledao. Pa nema mi logike da igraju u subotu, jer ako za u subotu igra finale Umaga i čega još, kako onda u subotu, mislim, morali bi da naprave da ovi što igraju, kako da napraviš žreb, kako da napraviš raspored. Pa praviš, ovi imaju special exemption, ko što postoji u ženskom tenisu. Ba ne, jeste, ali onda ti ne znaš i dalje ko će da igra u finalu i kome će trebati special exemption, a moraš da napraviš raspored pre toga. Mislim da je tako, nedelja prvo kolo, ponedjeljak, utorak drugo, sreda treće, četvrtak četvrt finale, petak polu i valjda subota slobodan dan za muškarce i nedelja bronza i zlato. Ja mislim da jeste. Nishikori igra protiv Drapera prvo kolo. To će biti zanimljivo. Fritz Bublik. Šljaka, šteta što je šljaka. Moj izbacit će ga Bublik. Dva divlja protivnih. Važi, majstore. To je zanimljivo. De Minaur igra protiv Štrufa, to može da bude ozbiljno nabadanje. Darder, Italijan, igra protiv Tomija Pola, tu bi moglo da bude jedno iznenađenje. Darder je solidan sasvim, tako da Tomi Pol može to da završi. I to je manje više to. Tsitsipas igra protiv Zizua Bergsa. Mislim da su igrali skoro. Tomi u glavi, da li je Roland Garros neki ili... Dimitrov igra protiv Zizua Bergsa. A i Nadal igra protiv. Da, ali neki Grand Slam od prethodnih su igrali. Nekad u životu. Ne, trenirali su jednom zajedno. Ne, meni je dobar ženski žreb, a ako imaš tu pri ruci, s kim igra Coco Gauff. Znam da je baš jako u prvom kolu. Coco Gauff, ona je među nosiocima, tako jeste. U Ajla Tomljanović. Da. Odmah derbi, bre. Da, Ajla može da napravi. Dobro, Ajla ne voli nešto previše šljaku, tako da vidjet ćemo. Dona Vekić igra protiv Lucije Brozetti. To je isto jedan zanimljiv... Marta Kostjuk, Julija Putinцeva prvo kolo. To će da pršti. If you know, you know. Koga još ovdje imamo? Jessica Pegula ima svoju polovinu žreba, ona igra protiv Viktorije Golubić. Iga igra protiv Irine Begu. Pazi ovo, u trećem kolu potencijalni rival Igi Šviontek su ili Dijana Schneider, koja igra u jako dobroj formi, ili Linda Noskova, koju je izbacila u Australian Open. Je li tako? Pa, mislim da da. Jeste, Noskova je izbacila sa Australian Open. Mislim, šljaka je tako da, ali to isto može biti zanimljivo. Da, mislim da je tu Šviontek baš favorit. Pogotovo nakon ovog uzimanja novog Roland Garrosa, još se igra sad To je i njena dnevna soba sad ko Rafina i... Osaka igra, igra Osaka koja je bila na centimetar od izbacivanja Ige u nekom drugom, trećem kolu Roland Garrosa. To ne smemo da zaboravimo, ali Osaka koja igra u prvom kolu olimpijskih igara sa Angelique Kerber. Koja? Završava... Sigurno završava. Može da joj, da. Bukvalno može da joj završi karijeru. Tako je. I verujem da hoće. Opet sam, znaš, i prošle epizode sam... Uvijek se odmetne, brate, dobro.
Tako da vidjet ćemo šta će biti kod žena. Tu ne možemo ništa da predvidimo. Osim da će Iga da osvoji. Da, to apsolutno. To je jedino sigurno, brate. To ne može, zatvoreno u kladionicama. Da, ali ovo kao imamo ko je projektovan Igi, brate, kogod je projektovan, pitaj Boga da li će proći do tog dela žreba. Nema ko u muškom, kao, dobro, znaš, verovatno će Zver proći u polufinale ili Tsitsipas u četvrtfinale, ovo, pitaj Boga. Pa to jeste, da. Ali, mislim, čudan mi je ceo taj turnir i dalje, evo, mala digresija, izvinjavam se, ali i dalje ne mogu da razumem da tenis ne može da napravi spektakl od žreba. Znači, na All-Star utakmici kad se biraju oni igrači u NBA ligi, pa to je bre spektakl, 5 dana se priča o tome ko će koga da bira. Kad se bira bilo šta, ono, glasanje za idealnu petorku, to je spektakl. Kad se bira u Premier ligi, ono, ko će da uđe u Hall of Fame, ono, gotove karijere, sve, to je i dalje spektakl. Tenis, ne znaš žreb, danas nisi moglo nigde da gledaš žreb. Da, nema live prenosa nigde. Nego nema čak ni objave od strane neke zvanične stranice, nego ljudi koji su u prostoriji slikaju telefonom i kače na Twitter i ti tako znaš žreb. Ne, ti čekaš Christopher Clarey, da li će prvi da pusti tweet ili će to da bude, ne znam, Varela ili ovaj i kao da vidiš s kim igra Novak. Jeste. Brate, stvarno besmisleno. Mislim, toga će uvijek biti, ali ajde barem neko nešto iz organizacije da radi, jebe mu sve. Brate, nađi sponsor žreba, brate. Sponsor žreba, Chase, ono, US Open. I, brate, spektakl, ludnica, izlaze teniseri, ovo ono. Ti si ovamo doveo one tenisere, ste vidjeli one papire na kojima je štampano Nadal? Kao gdje da sedne Nadal? Šta, rukom napisao? Pa, skoro rukom. Znači, bukvalno je neko došao to jutro. Jebote, nismo stavili ko gdje da sedne. Kao, aj štampaj tamo Nadal. I ono, font 3 ovako, razumeš, i štampano na 4 papiru. Znači, ti bukvalno ono, potpuno javašluk. Pa, mislim, to je jedna stvar koja bi mogla isto da digne tenis. To je bar deo koji može da bude televizičan. Ako sam sport ne može, taj deo i sve oko njega može da bude. I to me ono užasno iritiralo celo jutro, ko što možete da vidite. Ono, blame na Twitteru, ove ljude koje pratim, koje znam da su tamo, da vidim ko će prvi da pusti, znaš s kim igra Novak. Pa onda neko slika, naravno po pravilu slika neko telefonom iz prošle decenije, pa se ono nabiješ u monitor da vidiš. Znači ono, stvarno, malo ozbiljnosti od tog ITF-a. Ma ja, ono spasao nas Christopher Clarey. Pa da nije... Novinar koji je prvi tweetovao da će ovaj da mogu u drugom kolu. Tačno, pa da nije bilo Clarey-a, ti ne možeš baš svakom da veruješ tu, znaš. I onda ono, ja gledam lik koji pravi live ono na YouTube-u da ga ne reklamiram, ono, neki Englez, brate. Znam onaj, da. Tenis Talk, ajde reći ću, ne znam kako se zove tip, nebitno. Čovjek ima bre 200.000 sabova samo zato što uzme i čita šta objavljuju drugi na žrebu. Mislim, eto ideje, brate. Ali ne, to jeste dobra stvar. To ti je i na stranici, na primjer, što ja radim. Znaš, ja kao gledam, brate, šta me ljudi pitaju, toliko osnovnih stvari imaš na Twitteru. A nema šta, ne znaju ljudi koga treba da pratiš. To je 5 godina unazad, 10 godina unazad, ono, zapraćujem te ljude i gledam šta znam, ono, gdje da čitam, šta da srčujem i ovo, ono. I znaš... I on to bukvalno uzme i samo mu iskače i on čita. Ma da, ali najjače mi je taj lik kad kreće da paniči, izašao je muški deo žreba, šaljite mi ljudi, šaljite mi, ja moram da vidim ovo ono. Panika, brate, 15 sekundi panike čiste. I onda kaže, retweetovao sam, svi kod mene. I onda poslije vidiš taj lik, ono ima 100.000 podela. To može ITF da bude, to možete vi da budete ITF. Samo da radite posao, brate. Mislim, ono, treba da ali ajde. Istina živa. Miodraže, tvoje mudrost. Tvoj bes je opravdan. Pa ne, ali ono, možda mi treba, evo, pišite nam u komentarima, hoćete mi da radimo live-ove sljedeći put. Nećemo ih raditi, ali vi pišite. Nema potrebe, bilo je sve to što kažeš na reketiranju. Moram da... Eto. Biće nekad na reketiranje Twitteru ako ga ovaj čovjek bude otvorio. Hoću. Što je rekao da hoće. Znači neće. Na Threadsu. Kad je otvorio Threads. Da. Pa je zagovarao, brate. Pa dobro, 7 dana. Dosta. Pa je reketiranje dalje ima na Threadsu. 3.500 pratilaca, što već. Pa objavljaš nešto. Pa sve što ide na Instagram ide na Threads. To ne sve, ali već je.
Hoćemo na pitanja, ajde. Malo smo uvenuli, brate. Malo nas je uvenuli. ubilo ovo da Nadal možda neće ni da izađe. Da, bukvalno nas je ubilo. Tako da, pa nema šta, mislim, analizirali smo žreb, rekli smo ko s kim igra otprilike, mislim sad da ne nabrajamo sve žive, zanimljivi mečevi. Ajde, rekapitulacija. Ko je prvi favorit za zlato? Ili, ako ti je lakše, koje su 3 medalje? Trojica do medalje. Trojica do medalje su Alcaraz, Zverev i Đoković. Pošteno. Pa isto, da. Mada su dosta pocenili Ruda. Mislim, on se raspada i to. A loše je forma, da. Pa jest, ali opet na Roland Garrosu stigao do polufinala. Tad mu samo je bilo nešto, bolestan je bio. Pokvario stomak. Peglirao pre meča sa Zverevima. I imao ga je 1-0 i delovalo da će da ga rutinski dobije. Jest. Međutim, Zverev ga okrenuo. To je bio prvi put Zverev da ga dobio zapravo nešto. Pa moguće. A Rudi je pre Dobio je njega u toga... polufinalu pretprošle godine. Da. Kad je dobio Kad je igrao s Nadalom, Znači, da. Rudi je igrao 2 finala Roland Garrosa, stigao do polufinala, vratno bi igrao i ove godine finale, da mu se to nije desilo. Tako da, možda i on može bronzu neku da... On ima svoju, da kažeš, na svoju četvrtinu žreba, tako. On Medvedev je četvrtfinale, Alcaraz je polufinale. Da. To je neki. Pa ne, ali ja iskreno mislim, ajde, Novak navijački, Alcaraz zbog svega što je pokazao. Mislim da će treći biti neko potpuno iznenađenje. Lajović. Lajović, da. Mislim, Ja sam evo- rekao Rune u prošloj epizodi, tako da Evo. znamo kako se završilo. Medalje, zadnja 2-3 puta. Zverev, Hačanov, Carreño Busta. Da. Murray, Juan Martin Del Potro, Kei Nishikori. Andy Murray, Federer, Juan Martin Del Potro. Znači, to je ajde. Nadal, Gonzalez, Đoković. Masu, Mardy Fish, Gonzalez. Znači, uvek mora da ima jedan taj. Ja sam, gledajući tu logiku, rekao Rune. To je bila briljantna. Pa jeste, ne znam, Agassi je valjda jedini broj 1 koji je osvojio zlato. Da, to je Super 96. Slam. u Atlanti. Da. Van toga je sve to nešto, neki 6. teniser sveta je uzeo. Pa jeste. Mislim, ti kad pogledaš, Andy Murray je jedini koji ima 2 zlata. Pa da, ne znam koji je on bio tad u to vreme, 12. i 16. Jedini u Vjerojatno istoriji. Vjerojatno četvrti koji je mogao da bude. Pa da. Uglavnom. Pa u principu, da. Prema što pređemo na pitanja, bih samo teo da napomenem, da vas podsjetim na meč Olge Danelović jutros. Koji si samo ti gledao. Koji sam samo ja Jesi gledao radio. i radio u live-u. Kakva šteta jebote. 5-2 i 15-40. I promašaj čisti. Mislim, čist backhand je promašala na prvoj meču lopti. Okej, malo je pojurila, Tela Wiener. Jeste vidjeli drugi poen? Ako ću se na story. Kako vas nije sramota što ne Bukvalno pratite. kako vas nije sramota. Mogu li da imam free time, brate, da prošetam Kera. Andrejeva kreće na mrežu, nešto bez veze. Ova igra na ničoj zemlji pod noge, Andrejeva prebacuje, Olga proklizava, do lopte stiže relativno. Znači, treba samo da... A ono kad pipne. Treba samo da ovo uradi i da je prebaci u polje i promaši previše htela i ostale istorije. Mnogo hteo, mnogo započeo. Pa, prosto žao mi je kad dođeš do te situacije, bukvalno. Toliko si blizu, a Znači ti 2 meč lopte na kraju, ili tako? to 15-4, da. Da. Znači 2 meč lopte, mašiš glupost. Mislim, i Hamad protiv Tsitsipasa, ništa 40 na 5-4, set lopta na servis u taj break u prvog seta. Onda se sjećamo od Lahečka kako je izgubio u Madridu, set lopta na 5-4, izgubio prvi set 7-5, ovdje sve dođevalo. I te konstante stvari, znači... Ali to je ono što je pričao i Peca Popović, da je razlika između igrača par posto, odnosno par poena. I to jeste, to vidiš. Break lopte. Da. To sam pričao sa Lajovićem jednom u nekom intervju, kao da mi kaže razliku između top 10 i top 100, pa kao iskorišćene i neiskorišćene break lopte. Onda Zverev sa 1 od 22. A Zverev je rekao za sebe, Pa izgubio. Ali je top 5 igrač. ali on je rekao jednom za sebe da je najgori top 10 igrač u istoriji. Iako je to demantovao 100 puta, ali... Apsolutno nije tačno, ali da. Ali je dobra rešenje. Pa ne, jeste, bukvalno nijanse, znaš, Hamad da je iskoristio to za 6-4, on bi verovatno dobio Tsitsipas, jer Tsitsipas ništa nije igrao. Olga bi verovatno dobila Vanesijan u finalu i osvojila drugu titulu u karijeri, igrala treći final u karijeri. Ko zna šta je posle toga bilo, ušla u top 100 prvi put u životu i ko zna kako bi je to podiglo samopouzdanje i pomoglo sa žrebom i... Zar nije bilo 94. posle Roland Garrosa? Izvini. Prošle godine? Ne, sad. Mislim da nije. Da, kao da je bilo nešto. Ja mislim da je 94. da je mogla da uđe u 90, ali dobro. Moguće da se pravo, ali opet bi ušla. Ja mislim da nije, ali nebitno. Da jeste, ušla bi tu, bila bi 90. ili tako nešto.
to bi joj pomoglo, to bi joj dalo, ako bi još neki bilo kakav rezultat, sigurno bi bila direktno na US Openu. Da. Koliko tebi sve to menja? Kako ne, brate. Hamad da je dobio Tsitsipasa, posle se, ja mislim, otvorio žreb, dobro, Berrettini je bio posle, ali... Otvorio se žreb. Berrettini, Novak i Alcaraz. Sem Berrettini. Berrettini ove godine Kecmanović dobio na šljaci. Tako da ne računam ga u ozbiljne igrače. Miša Kecmanović, isto izgubiš, druže, ne ideš na olimpijske igre jer kao, ne znam ja šta hoćeš, beton, tvoj beton, voliš ga, Atlanta, ovo ono, posle se pripremaš, izgubiš u prvom kolu od Voltona. Da, jest. O čemu mi pričamo? Problematično Đere isto odusto izgubio od Sejbuć Vilđa. Nakon preokreta. Uvek mi je problematično kad gubiš od igrača koje moram da googlam, a nemaju 17 godina. Znači da nešto nije okej. Znaš, konstantno gubiš od loših od sebe. Pa da. Na To je primjer, bukvalno. i Đere i Kecmanović. Konstantno gubi, ne svaki meč, ali veliki broj mečeva. Pogotovo ove sezone. Pa da, I onda, slažem se. da, i onda Filip krenuo, ide slika na Filipa Karinovića koji bleje na Challengerima. Igra sa Challenger u Veroni, boli ga uvo iz olimpijske igre i za ATP i za to. Šta vidjet ćemo da će Fića se vrati. Evo ga igra protiv Delijana upravo u Veroni. Da. 693. tenisar sveta. A dobro, Zajedno polako. vratiti se. Dobro, Pa da li je jest. bio 640 i pa evo ga sad 160 koji skoči za 100 mesta posle Bostona. Dobar igrač. Biće nešto od njega. Hoćemo na pitanja. Pa mogli bi. Ovo pitanje. Mislim, ono, ako nam nije već propala emisija s ovim povlačenjem Nadala, Da. eventualnim i to. Brže, bolje objavljamo. Ništa, puštajte za pola sata. Ajmo montaža, Palimo, evo. dižite. Šivaj. Nina Stojanović fans, To je dobra svađa, to sam vidio, da. jel da? Čitaj. Ima i replies. Čitaj. Naslađuje se. Ne, zato što ko prati tenis odmah će da zna šta je problem. Ajde da vidimo. Pita, zar nije tužno da imamo samo 2 tenisera na igrama najmanje ikada u istoriji? Mislim da je najmanje ikada. Sramotno je što Kecmanović i Đere neće da igraju za svoju državu i nema opravdanja oko povreda jer redovno igraju turnire. Uzvičnik. Odgovor 6. lično name page. Da. Treba da proveriš pre nego što napišeš ovako nešto, nisu ispunili potrebno ranking u trenutku preseka, a ne možeš tu da dođeš i da kažeš ja sam top 100, hoću da igram olimpijske igre, pozdrav. Odgovor Nina Stojanović fans, pa proveri pre nego što napišeš. Pa zato što su oni ispunili ranking. Ispunili su, nisu htjeli, da. I sad javljaju se... Dovoljno je bukvalno da kažeš, nije top 100 baš, ali imali su ranking, mislim. Pa ne, pa u principu se to povuče do 75. 80. mesta. I ove godine ako nije i jače otišlo, a svakako jedino ako ne igraš, a imaš ranking, ako imaš već, koliko? 6. A Jebon je pokazao da ne moraš da imaš ranking da igraš. Apsolutno. Big brain. Da, odgovor na ovo pitanje je, ne znam ja šta da kažem na ovo pitanje, ima i sramote i nije sramota. Pa ne znam, Ne mogu da kažem... nije sramota, ne mogu da kažem da je sramota, ali ako ti ne osjećaš da treba da igraš za reprezentaciju, nemoj da igraš. Mislim, to je isto ono što smo pričali za bilo koji drugi sport. Ako te ovo ne radi, sedi kući, brate, igraj druge turnire, okej. Ili u tom trenutku si procenio da je za tebe bolje to i kažeš sebi, bit ću tamo tad i tad, razumiješ? Ja mislim da je Kecmanović igrao Tokio. Je li tako? Mislim da jeste. Jeste. Da. Znači ti ne možeš da kažeš njemu nisi se pojavio nikad igrao za reprezentaciju. Procenio čovjek. Jeste, igrao je Davis Cup. Igrao je za Davis Cup, da. Kad smo kod tog Davis Cupa, on je igrao, iako uopšte nije planirao da će igrati taj Davis Cup. On na posljednju konferenciju uopšte ne pominje da će da igra Davis Cup. To tek kad mu kažu posle ovo ispostavi se, dođe, igra, okej, haos Slovačka kraljeva. Nemam pojma, više mi nisu jasni da ne igra nego da igra. Olimpijske igre jednom u 4 godine, igra te turnire svake nedelje, kao baš je hteo da igra u Americi. Podloga je malo fora sad isto, jer idemo skroz na beton sada, ide US Open, ide Cincinnati, odmah posle Toronto, pa Cincinnati, pritom je Kecmanović već jednom to uradio ove godine za Davis Cup, kad on je trebalo da ide iz Australije naredno na beton i onda je otišao na šljaku s razlogom tim, koji nema veze s njegovom direktnom karijerom i sad je trebalo opet to da uradi
I onda dođe Novak koji sa jednom nogom pređe na travu Dobro, pa se vrati na šljaku. Novak je anomalija, Novak je neponovljiv, Novak je jebi ga, nećemo da poredimo nikoga sa Novakom, mislim. A i Novak drugačije, u odnosu na sve ostale tenisere, Novak drugačije gleda olimpijske igre. Ja mislim da tu mi malo imamo lošu perspektivu jer mi to gledamo iz prizme košarkaša kao strelaca, idemo u medalje, olimpijske igre. U tenisu to nije. Mislim, to samo Zverev tvrdi da je teže osvojiti značajnije olimpijske igre od Grand Slema. Nije. Ma nije, da, nema tu težinu koliko ima u drugim sportovima, to jeste. I onda Ali opet ima težinu u nacionalne penzije. I to jaka nacionalna penzija, 200.000 evra. To će i Novak da osjeti. Šta bre 200.000 evra? 200.000 evra dobiješ za zlato. A da, ali mislim... Ne, to dobiješ kao jednokratnu isplatu. To dobiješ u kešu. Ali ne znam koliko je nacionalna penzija. Nacionalnu penziju, da, primaš... 65.000 evra. Ne, ali imaš, da. Ne znam tačno koju, ali do kraja života si ti... Da. A dobro, Kecmanović znam da neće na šljaci da osvoji medalju na olimpijskim igrama. Pa, ako ne igraš, sigurno nećeš. To je tačno. Dobro, osvojio, Atlantu je osvojio. Dobro se pokazao. Nije sramota, ali opet nije lepo ne igrati olimpijske igre ako možeš da igraš svoje. Pa da, mislim, mi to, kažem, opet, mi gledamo to iz neke drugačije perspektive i gledamo iz perspektive nama sad neko da ponudi da idemo na olimpijske igre, rekli bi batali kuša dasi, more, batali sve što imaš kući, idemo i to je to. Ali ne gledaju svi to isto. Drugo, možda je on rekao sebi, bio sam na jednim olimpijskim igrama, vidio sam, to je to, ćao. Da, ima i toga. Tačno. Sve ste lepo rekli. Niste ostavili prostora za dublju analizu. Od Mitrović pita, do pre par godina Olimpijada je donosila bodove za ATP listu, sada je to ukinuto. Da li ste više za varijantu sa bodovima ili bez? Ja sam za varijantu sa bodovima. Uvijek. Pa isto. Ne znam zašto olimpijske igre ne donose bodove. Pa zato što je teško računati ih. Šta, čuvaš 4 godine te bodove onda? Pa da, jebi ga. Mislim, možeš i da staviš kao pa da se brišu za godinu dana. Tako je. Ali onda šta, koliko treba da ima olimpijski turnir? Ima 6 mečeva, treba da bude 1000-arka, šta, ko Masters. Pa znaš, da. Baš je teško... Pa mogu da naprave nešto, pa dobro, pa imaš ATP finale, na kojem imaš 5 mečeva. Ako sve pobediš, koje ti maksimalno donosi, 369, to je 2000 bodova. Pa 1500. Da. 200, pa onda... 200, ja mislim, nije više od 1500. Mislim da je 1500. 1500 je ako svi... 600, 400, 500, tako nešto. Da, mislim da da. Ako dobiješ sve. Moguće. Da, a eto 1500. Mislim, možeš izmisliti što hoćeš. A ne, nije to sporno. Može samo verovatno ljudi koji ne organizuju prenos žreba neće da se cimaju, da razmišljaju o tome. Vrlo jednostavan odgovor. I čudi me da od Mitrović nije pitao nešto za Tomića. Da, šta ti je? Evo ti Tomić, brate, sad ga pitaj sve. Čekaj, mene ili Bernarda? Bernarda. Šta voli ga? Voli, brate, je prvi put da nije imao pitanje za Tomića kad nam dolazi Tomić. Bila bi fora da ne postavi pitanja, Bernard Tomić sedi ovdje. Pa to bi bila velika sramota. To bi bila najveća sramota u njegovom životu. Bukvalno bi morali poslije da ga cijamo da siđe da popijemo kafu, on, mi i Tomić. Bukvalno. Sigurno ne biste najavili Bernarda Tomića. Ne, Mario. Damjan Zunić pita da li je Artur Fils najveća pretnja novog finala, pogotovo nakon osvojene titule u Hamburgu. Đorđe Mihajlović iznosno mu je odgovorio ne, a mi smo mu rekli da nije do finala, do polufinala. Da, pošteno. Polufinalu je Zverev. Da, veća pretnja. Iako je Fils dobio Zvereva u finalu Hamburga, ali... U odnosu na Tsitsipasa jeste, da. Tako da, prosto jednostavno. Imamo jedan komentar koji je Instagram sakrio iz nekog razloga. Ko bi mogao osvojiti medalju iz senke, neko ko ne pripada grupi najvećih favorita? Rune. Koliko vidite prostor za iznenađenje u obe konkurencije, može li neko pobediti Igu Šviontek u Parizu gde godinama vlada? Šviontek ne može niko da pobedi, a šta favoriti senke, šta je drugo? Ne može Šviontek niko da pobedi, vraćamo se opet na Osaku i Roland Garros ovo godišnje. Ko zna? Who knows? Ali ne bi, da, Iga je mnogo veći favorit nego što je Iko u muškom žrebu. Pa sigurno. Ikada bio. Ništa, tipamo na Ruda, favoriti senki. Na koga? Na Ruda. Rud? Pravi ću u sobi, nije skapirao.
Dobro, da li je Rudi, pita osvojiti medalju iz senke. Da li je baš Rudi senke da A osvoji ne, ja medalju? sam mislio zlato. Ne, Iz senke za zlato jeste. Za zlato A jeste. za medalju... Za medalju nije. To Za što medalju Sabi bi rekao kaže. Artur Fis da mi Đoković nije treći kolo. Ne, za medalju u Đari. Okej. Mislim, nikoga tu ne računa. Okej. On je Zverevov deo. Zverevljev. Da. Zverevlje. Da, ali on, dobro, taman ispada u polufinalu, sve okej. Ali Argentinci, Čileanci, Južna Amerika, to shvata olimpijske igre ko mi. Istina. Tako da, ne očekujem sad baš da će da se popali neki Taro Daniel i to, ali Čileanac, neki Argentinac, što da ne. To jeste. Ne znam koga bi još izdvojio. Mislim, ja verujem da jedna medalja ide outsideru. Može li Vavrinka, može li Stan Domen da ima last dance? Ima dva seta je, voli šljaku. Mislim Kotor da... je tuku jednom godine, mislim 2-0 je bilo. Ma fizički on mislim da ne može. Pa da. U kontinuitetu, svaki dan da nema teorije. I mislim, Tommy Paul, to ne bi bilo sad iznenađenje u rangu Đarija, ali Tommy Paul bi tu mogao se pobije. Pa nije on na šljaci, nije mu to omiljeno. Možda Heidi Habib. Hadi Habib. Habibi izbaci Alcaraz u prvom kolu. Da, ili Dušan Lajović napravi neko čudo. Lajović, s kim beše? Merterer? Marterer, da. Pa onda Felix. Da. Pa Medvedev. Ili Felix ili Giron. Ma da, to čisti. I treće beše Koska. Šta? Ko je Lajović u treće beše? Medvedev, da. Pa onda Rud. Pa Rud. Pa. Zamislite, bukvalno finale Lajović-Đoković. A da, ne. Vrati. Bilo bi Ajde se vratim u realnost. Da. Znate ko se vraća i ko može da napravi show? Komentar mu te. Ja rekao da će Nadal da kaže. Show hoće sigurno. Šta radi mu te na ovim terenima, pred ovom publikom, pre koliko, 3 mjeseca? Jeste. Doduše ne baš na ovim terenima, jer je igrao tamo u Botaničkoj bašti, ali da. Ali da, Mute u prvom kolu igra protiv Nagala i u drugom već protiv Medvedeva. To će bude nešto. Kad krene Mute da šeta Medvedeva. Pa bukvalno će izbaciti Medvedeva. Kad ovaj krene da pizdi. Znači treće kolo Mute Lajović. Ovdje ste prvo čuli. Ovom čovjeku se hvalite kad se to desi. Da, to bi bilo jako. Da, i mislim da je to što imamo od pitanja. Malo smo i kasno postavili. Što smo zaboravili. A dobro, bit će prilike. Vodite naš stalni posao, pa. Neironično, da. Evo, Radnički nešto ispisao istoriju, ne znam što se desilo. Tako da... Jesmo završili? Pa u principu jesmo. Jel nije možda nešto da pričamo? Pa mislim, koliko medalja očekujete? Od čega, od Srbije? 9. Što? Mislim što baš 9. Lupio sam, nemam pojma. Pa to od 10-ak, realno. Valjda. Uvijek je manje, ja mislim. mislim. Koliko smo Uvijek kad 9. 9, pa to je. Pa, da kažeš Novak. Odbojkašice. Da kažeš odbojkašice, da kažeš, a sad košarkaši, možda kažeš, ne moraš da kažeš. A basketaši, šta ćemo sad da nabrajamo, ne znam koji ima, brate, imamo nekog veslača, strelca. Mi imamo svetske šampione u revenu, imamo Angelinu Topić, imamo Ivanu Španović, imamo... Ne, Ivana Španović odustala zbog protesta. Koliko god to bilo smešno, da, stvarno mislim da to treba svako da pročita i da razmisli šta se dešava. Jer imaš 63 lokacije u Srbiji gde će to da se buši i tako dalje. Koliko god da je ovo, da smo mi zabavni i tako dalje. Nisam skapirao da je prešao na političke teme. Pa ne, neću da politizujem, razumiješ? Bila je fora za Ivanu Španović zato što je bukvalno najlažniji profil na Twitteru moguće napisao da je odustaje zbog Rio Tinta i zbog bušenja i zbog svega toga. I onda je neki političar to... Da. I to izneo javno na konferenciji kao da se desilo, kao bravo Ivana, podržite. Da. To je sve što sam ja htio da kažem. Ali da, svakako Rio Tinto prošle Srbije i manje više nastaje. Pa ne, sad neću da pozivam na ovo ili na ono, osim da razmislite malo, da imate, svako od vas ima kritičko mišljenje, bar mislim da ima. Pogledajte kako to izgleda, kako izgleda mapa, koliko ima litijuma u Srbiji, koliko ima litijuma bilo gde drugde i zašto se ne eksploatiše nigde u Evropskoj uniji. Pogledajte naslove koji evropski mediji pišu o nama i pogledajte kakve mogu da budu posljedice. Nakon toga sami donesite zaključak i vidjet ćete da to nije baš
priča za malu decu. I ako imamo mi priče tu leteći taksi, svi će imati 5000 evra platu i tako dalje, samo malo normalnosti. Mislim, što napisa jedan čovek, jedan story jednog velikog sportiste može da promeni sve, kao što se desilo pre 2 godine. Veliki sportista. Evo šta da dodam na tema za razmišljanje. Pa mislim jeste. Pa jeste. A dosta veruje našim gledalcima da imaju toliku moć. Dosta veruje u njih da će nakon što razmisle o svemu tome da donesu pravu odluku. Neće da ne sugeriše ništa. Svakako. Pa ne, mislim, očigledno je, ali šta ja treba pričam. Ako neko zna, brate, odakle, koji vazduh diše, koju vodu pije, lako će mu biti da donese odluku. I ne samo zbog sebe. Apsolutno. A dok imamo zdrave vode, možete da sipate water drop u nju. Da. I da vas podsjetimo da iskoristite kod reketiranja za 10% popusta na njihovom sajtu za Srbiju, Makedoniju i Bosnu i Hercegovinu. I to je bilo to od nas. Pa da. Jel' tako? Pa mislim da jeste. Hvala. Prošli put majke mi Živke koji je napisao jedno 50 komentara. Da, ne moraš toliko. Da. Slobodno manje. Ali da, hvala vam za 100 komentara i sada probamo malo više lajkova da vidimo da li algoritam voli lajkove i to je to. Vidimo se, nadam se, triumfalno za 7 dana. Koliko? 8? Malo jače, da. Vidimo se svakako, vidimo se sigurno. Hvala vam što ste gledali Reketiranje podcast. 25. epizodu. Nadamo se da ćemo da osvojimo mnogo zlata na olimpijskim igrama. Vidimo se posle finala u kojem će igrati Đoković i Alcaraz. Ili ko? Rud? Ne, Đoković i Lajović. A pusti me, brate, 2 sekunde da maštam. Pusti me samo. Kad će Đera u polufinale Grand Slema? US Open je pred vratima. Tako je. To je bilo to. Hvala što ste gledali. Gledajte nas i dalje, subscribe-te se, zapratite nas na Instagramu, Facebooku, Threadsu, YouTubeu i TikToku. Doviđenja, prijatno.